Sanda Rešić nakon sukoba sa svojim prijateljem Dejanom Dragovićem zaplakala je pred Aleksandrom Nikolić i priznala sve ono što je ležalo na duši mesecima. Sklonila sam se da ne bih pravila još veći pritisak od onoga što ima. On je za mene završio, dobar je on dečko, treba da čuvaš svoju vezu, ali moraš da čuvaš sebe. Ne smiješ da dozvoliš da te neko pljuje, neću više to da trpim, neću da ćutim kada nisam kriva. Završio je sa mnom, govorila je Sandra. Ništa nisam uradila, ali danas mi je loš dan. Ja nemam s kim ovde da razgovaram. Ne treba meni neki savjet, ali bar da me sasluša, nastavila je Sandra u suzama. Znaš da možeš meni uvek da se obratiš, rekla je Alex. Naravno da ne mogu, Aleksandra, nemoj da se lažemo. Otkad si ušla u vezu sa Dejanom, prestala si da mi se obraćaš, ubrusila je Rešićeva. Ma nije tako, nemoj, molila je Nikolićeva. Jeste, sklonila si se kao da ću ja da napravim karambol, ja da sam htela da ga muvam, radila bih to 5 meseci pre nego što si ušla, govorila je Sandra. Nije, nego si mi to drugi nabili. Počeli su da govore i da mi objašnjavaju da je to više od prijateljstva. Znaš da smo mi uvek bile dobre, da smo pile kafu, da sam ti se poverovala, izjavila je Alex. Šta ti je? Pitao je Đedović. Loš dan, ne mogu, odgovorila je Sandra. Nije on ljut na tebe, nego na mene, jer sam rekao komentar koji jesam. Ali se istresa na tebe, on je ljut, jer se sada ponaša kao Filip car, postoje kao neko komu je uzeo voljenu osobu. Ja sam rekao ono što jeste, govorio je Marko.